Da li da izlazimo na ispite po svaku cenu? Da li je neki veliki propust ako ne izađemo kada se uplašimo ili shvatimo da nismo spremni? Ovo mi je bitno da razumete, da primetite da postoje, da kažemo, dvije vrste nespremnosti. I zato ovaj odgovor ne može biti univerzalan za početak, a da ne kažem da je svako od vas priča za sebe, ima svoje stavove, svoj sistem vrednosti i donosi odluke iz ko zna kakvih stanja i uverenja, tako da to nikada ne može ništa međusobno da se uporedi. Ali evo, čisto radi nekog mentalnog okvira kroz koji možete da posmatrate nadalje situacije, da kažemo da postoje dvije vrste nespremnosti. Možeš da se osjećaš nedovoljno spremnom za ispit, iako si sve prešla, možda čak i sve obnovila, bar jednom, znaš da sigurno negde rupe postoje, samo ne možeš možda da detektuješ koje su, to ako nemaš sistem praćenja, onda sigurno ne možeš da detektuješ ovako umno, ali prosto nisi sigurna u sebe. Uradila si šta si trebala. Gradivo je pokriveno, a u kojoj meri je pokriveno ne možeš da oceniš. Ili ne možeš da oceniš zato što još nemaš neko, da kažem, iskustvo i veštinu da to proceniš i oceniš. Ili možda jednostavno nemaš tu neku dozu samopouzdanja, uvek postupaš sa onih nižih očekivanja i praviš neki gard i imaš prosto tendenciju da uvek sebe etiketiraš kao nedovoljno spremnu, nedovoljno dobru, nisam dovoljno dobro i tako dalje. Znači, to je skroz jedna priča. U takvim situacijama, ja bih ti rekla, izvoli, izađi na ispit, nemoj da filozofiraš, nemoj ti da vraćaš da li si spremna ili nisi, nego idi na ispit pa vidi. Ako nisi sposobna, mislim, nije to ništa ružno, nego ako prosto, kažem, nemaš izgrađen taj kapacitet i veštinu da možeš dobro da oceniš i proceniš sopstveno znanje, ili ti se racionalna procena brka sa intenzivnim osjećanjima iznutra, nekom nedovoljnošću, nemoj ti da se praviš u tom slučaju pametna, pod navodnicima, jer to nije tvoj posao. Znači, jer svakako ne ocenjuješ ti samu sebe i ne pitaš se ti da li prolaziš ili ne. To se pita profesor. Zato ispiti postoji. Zato postoji da validiramo tvoje znanje, da li ono ima neki osnovni kriterijum za, izvolite koleginice, možete se baviti sledećim predmetom. Ili ne, niste baš ovo dobro savladali, morate još malo da poradite na tome. Da biste mogli jednog dana da budete medicinar, pravnik, ekonomista, morate prosto još malo se baviti ovom tematikom. To je poruka pada na ispitu. Nije poruka, jao, ti si glupa, ništa ne znaš, ništa ne vrediš, idi tamo, plači 5 dana i radi ponovo sve iznova i ubi se od rada i od truda, to je cilj, da te mučimo ovde. Ne, nego da napravimo tebe eksperta, da imaš neko bazično znanje i osnovno. Tako da u tim slučajevima, kad ti ne možeš lično da proceniš, ali sve si prešla, sa svakom temom si se upoznala, prosto gradivo je pokriveno na neki način, onda ideš da bi videla. Da, nije ti lagodno, naravno da ti nije lagodno, posebno ako se osjećaš nespremnom, onda nije lepo. Ali onda bih ti rekla, idi, zato što tamo ćeš da vidiš jel si ti spremna ili nisi. I vidjet ćeš šta se zapravo traži. I ako, kao što rekoh, nemaš ti sama neki kriterijum po kojem možeš da oceniš svoju spremnost, zato služi profesor da ti on oceni tvoju spremnost. Ne mislim ocenom kao visinom ocene, nego prosto da ti kaže da li se to, tvoje trenutno znanje, smatra dovoljnim i da li to znači da si ti spremna da pričaš o temi, da pričaš o tom predmetu i o tematikama koje se tiču tog predmeta. A druga opcija je ono ako prođe, prođe. Druga opcija je kada ti znaš da nisi spremna, iz prostog razloga što nisi prešla cijelo gradivo. Nisi prešla posljednjih 10 pitanja. Nisi prešla neke razne random delove kroz gradivo. Znaš da si ofrljila rad na gradivu i onda ideš na sreću. Ideš, pa šta ako te, mislim, ovo što si prešla nije loše, znaš dobro, pa ajde ako te ubode nešto,
Znaš, ako je lutrija, ako je eto prosto igra slučaja na tvojoj strani, on ćeš ti položiti. Ja nikada ne bih to ja lično uradila, jer ja sam upisala fakultet da bih stekla znanje i da bih bila student i ako sam ja tamo ušla u tu kuću, pod navodnicima, onda ću da poštujem pravila te kuće. Naravno, kao svaka mlada osoba sam hvatala krivine koliko sam mogla, ali više za sebe, a ne toliko za, jel tako, ceo sistem i situaciju. Ali prosto ja to ne bih uradila. Nikada. I ne bih nikada nekog savjetovala da ide na sreću. U takvim slučajevima. Kad si ti svesna si potpuno da nisi spremna iz razloga da nisi sve prešla. Ako ti želiš sutra da uđeš u ordinaciju kod lekara koji će da te leči, za kojeg znaš da je nabadao kao ćorava koka, ovako zrnevlje i da je tako polagao ispite, ok. I ako je to sa tobom ok, to je onda tvoj sistem vrednosti i to je ok. Ako hoćeš da ti automehaničar koji nema pojma šta radi, popravlja auto, pa ti otkažu kvačilo nasred puta, ok. Znači, generalno, ako je tvoj sistem vrednosti takav da ti je ok da se stvari rade ofrljo i da se radi na sreću, znači ako misliš da je studiranje nešto što treba da ide na sreću i da to ne menja stvari, kvalitet tvog života, ljudi oko tebe i sveta generalno, to je isto ok. Samo to je onda, kažem, u skladu sa tvojim sistemom vrednosti i onda se pomiri sa činjenicom da ako igraš na sreću, nećeš baš preterano biti zadovoljna do kraja fakulteta, jer će se isto tako desiti da nekad imaš znanje pa rokneš ili dobiješ lošu ocenu, nemaš onda pravo da se buniš. Jer si isto tako dobijala dobre ocene i prolazila kad nisi imala pojma pola gradiva. Je li tako? Tako je. Ali pošto zapravo fakulteti i dalje u Srbiji nisu kladionice, znači nije poenta u tome da mi vraćamo, kladimo se i postavljamo kvote, evo smo prošli, nismo prošli, ćemo proći, nećemo, da li znamo, ne znam, nego znači tvoj zadatak primarni kao studente da sedneš, brate, i da to naučiš. Da li to znači naučiti sve? Da li biti spreman znači znati sve? Ne, naravno da ne. Ali biti spreman znači biti spreman da pričam o tome. Ja sam spremna, znači dovoljno mi je lagodno da mogu da pričam na gotovo svaku temu. Znači ovo sad što sam rekla, ako nisi sve prešla, ne mislim sad imaš 167 pitanja ispitnih i ti nisi prešla 5. Mislim, ok. To je dopustivo, nego razumeš šta hoću da kažem. Je li tako? Znači kad se nešto sporadično prelazi, sa nadom da će se ubosti dobra pitanja. Znači onda to nije izlaženje na ispit, onda je to odlazak u kladionicu. Ako ti želiš da budeš takav student, kažem, sve ok. Ništa strašno. Naravno, nekada fantastični studenti koji imaju mnogo znanja dozvole sebi u moru kvalitetno spremljenih ispita da jedan ofrlje ili dva i to je onda opet iz nekog ugla ok, mislim sve iz svakog ugla ok, jer to su njihove odluke donešene u odnosu na trenutnu situaciju i trenutne neke mogućnosti, kapacitete, želje, htenja i tako dalje. Ali uvek sebe posmatraj kao ličnost na duge staze i šta ti radiš tu uopšte na tom fakultetu i šta ti misliš kako treba student jedan da izgleda, da se ponaša i šta je u ostalom u skladu s tvojim vrednostima, a ne ono šta rade ostali i kako odrasli, kako ostali prolaze. Da, tako da li izaći sve jedno na ispit iako nisi spreman, ja bih uvek rekla da, ako je to samo tvoj subjektivni osjećaj ili nesigurnost, pusti da profesor proceni, to je legitimno. Ako znaš da nije sve pređeno, u tom smislu nisi spremna, ja bih ti preporučila da ideš da lepo sedneš, pripremiš sve i zašto bi sebe u ostalom uskratila za to iskustvo. Da odeš negde, da zablistaš, da imaš tu moć i sposobnost da razgovaraš o temi koja se tiče tog gradiva, bilo kojoj, makar minimalno. Tu se vraćam uvek na ono, znači nije biti spreman znati sve, nikako.
Znači, to znači ja mogu da pričam o svakoj temi. Ja znam šta me pitate. Znači, kad mi postaviš pitanje, ja znam na šta ti misliš. Znam elementarne stvari znam u vezi s tom temom i znam da sastavim makar 3 smislene rečenice. Eto, i to je neka baza. Znači, mogu da pričam na temu. Razumem gde i šta je. Ok. Eto, to vam je to što se tiče izlaženja na ispite. Spreman, nespreman. Tako da imajte neki svoj kriterijum, razmislite o njemu, razmislite o vašem sistemu vrednosti, razmislite o tome kakva osoba želite da budete, na koji način sebe želite da trenirate i tretirate i trenirate i kako želite da vas drugi tretiraju, onako kako želite da vas drugi tretiraju, vi sebe tako trenirajte. Da se ponašate tako, onako kako će izazvati sa suprotne strane reakciju kako želite, je li tako? I što se tiče znanja i što se tiče odrađivanja ili urađivanja poslova, obaveza, zadataka koji su pred vama i svega ostalog. Studiranje vam je, dragi moji, poligon za lični rast i razvoj veći nego bilo koja ona pametna knjiga pozitivne psihologije, čak i psihoterapije, ne mogu da se mere sa, da kažem, radom na terenu kad ste vi tamo u toj vatri, gde morate svakodnevno da donosite raznorazne odluke i da regulišete svoja ponašanja, da ne biste s jedne strane izludeli, a s druge strane ispisali se s fakulteta. Tako da to je jedan jako zabavan, ali velik put i posao i uvek ćete izaći s fakulteta sa nekim bar znanjem o tim naukama koje studirate, ali vi gledajte kad ste već tu da prvo i pre svega izađete iz toga sa velikim i dubokim poznavanjem sebe. I to je ono što će da vas prati posle ceo život. Ćao.